Kako vam je ovde? Lepo. Prijatno, u redu je se. Dobro, mene, evo, i pričali smo i mnogo je stvari vezano za vas koje bi mogli da pričamo. Mislim da ćemo se dotaći svega. Ono što je prvo zaista iznadilo i prijatno obradovalo je da ste se aktivirali na društvenim mrežama. Otvorili ste Instagram i Twitter, je li tako? I Twitter i Facebook. I kako se snalazite? Pa, prilično uspešno. Još nisam sve savladao, ali postepeno to ide. Šta vam se, koja vam je najdraža mreža od ovih? Pa, najlakše mi je išlo sa Twitterom. To sam skoro sve savladao. Ovamo još treba da učim, ali ide to postepeno. Dobro, na Instagramu... Pod starije godine to se teže malo savlađuje. Da, zato i pitam. Da. Instagram, objavili ste fotke koje su naravno odmah izazvale pažnju. Ja sam se zaista iznadio i smejao sam se, bilo je vrlo duhovito. Ali ste objavili neke fotografije onako vrlo lične, neke iz detinjstva. Je li tako, kada ste mali? Pa mnogi su sumnjali da sam i ja nekad bio beba i morao sam da ih razumem. Dobro, sad ćemo odmah da pogledamo. Ja mislim da imamo neke te fotke pa da krenemo evo u tu priču, jer zaista vaša životna priča je neverovatna. Ja kad sam i gledao... Evo, jer ovo ste vi kad ste bili mali. Ovo je u 7. razredu osnovne škole. A ovo delo su mi sašili od prekrojene očeve železničarske uniforme. Otac mi je bio železničar. Jeste ovo isto vi? A ovo je s majkom kad sam imao nepuni godinu dana, skoro godinu dana, u Sarajevu na pijaci stare železničke stanice. Imali ste, je li ovo plava kosa? Plava kosa, da. Plava kosa. Posle sam pocrneo od muke. Dobro, znači, to je definitivno vaš profil i tu mogu da vas prate. I znam da ono je bilo, odmah ste dobili mnogo pratilaca, a kaže, evo, nikog niste zapratili. Pa vidim da ste naknadno zapratili nekoliko ljudi. Pa zapratio sam nekoliko ljudi iz stranke. Jedna novinarka koja je insistirala specijalno na tome, zove se Tijana. Da vam iskreno kažem, zaboravio sam iz koje redakcije, sa nekog portala. Dobro. I nekoliko ljudi iz stranke za početak. I to je to. Nemam baš previše vremena da provodim na društvenim mrežama, pa tako idem postepeno koliko savladam. Jel biste voleli da vas zaprati Beyoncé? Da. Zašto baš Beyoncé? To mi je vrlo... Mislim, svaka čast, mislim, ukus je na nivou, to je nema šta. Pa, na zapadu... Na zapadu Beyoncé i Rihanna su trenutno i naravno Jennifer Lopez. To su tri najlepše i najbolje pevačice popularne muzike na zapadu, bar po mom mišljenju. Ali vam se dopada njihova muzika? Da. Dopada mi se. Koja se od njih tri možda malo više dopada? Mislim, kako peva? Ja mislim da sve tri vrlo lepo pevaju, ali svaka ima neke svoje specifičnosti. Ali Beyoncé možda za nijansu? Pa, Jennifer Lopez. Ja sam imao prilike da radim intervju s njom i mogu vam reći da je uživo još lepša. Uživo je lepša i prijatnija nekako. Kad ja budem s njom radio intervju, možda čisti zaključak iz uca. Dobro, kad su ovdje krenuli od muzike, kako vam se dopadaju ove naše današnje pevačice, naša muzička scena? Pa dobro, imamo mnogo dobrih pevačica, imamo iz te starije garde, ima dosta mladih koje lepo pevaju. Ja sam čovjek političar i ne mogu sad da neke hvalim, a neke ne pomenem i tako dalje. Znači, morate da ide to. Ali u svakom slučaju imamo se čime pohvaliti. Hvala jeste. Hvala jeste. Dobro, znači slušate onda i zabavnu i narodnu muziku, pretpostavljam. Pa sve što je lepo za uvo slušam. A najviše volim Spremte se, spremte četnici. Tu pa su. Dobro, to je očekivan, apsolutno. Dobro, koliko se, svi znamo, bili ste u Hagu 12 godina skoro. Je li tako? Punih 12 ili skoro pa 12? Zad već prođe toliko. Bukvalno. Ko da sam juče otišao. Pa li tako brzo prošao? Pa dobro, ja gledam sam neke datove, to je od prilike, nije punih 12, ali to je skoro da je 12 godina. I kako sad gledate taj period? Je li bilo vredno?
Ja mislim da jeste, iz više razloga, kako nije bilo vredno. Nije to bilo lako ni jednostavno. Znate, svaka robija je mesto velike patnje i životnih problema i tako. Međutim, kad pogledam saldo, onda sam više nego zadovoljen. Prvo, pobedio sam Haški tribunal. To sam obećao narodu kad sam polazio. I nema nikoga na svetu koji je to pratio, ma šta loše o meni mislio, koji neće potvrditi da sam zaista pobedio. Znate, na poslednjem, mitingu na Trgu Republike pred polazak, krenuo sam s muzikom na aerodrom, obećao sam srpskom narodu tri stvari. Da ću pobediti Haški tribunal, da ću pobediti NATO i da ću rasturiti holandsku kraljicu. Prve dve stvari sam uradio, treća mi se izmakla. Ja znam da je Haški narod... Teo sam ja i to, nego je ona... Šta? Pa kad je čula na šta sam spreman, ona je brže bolje abdicirala. I sad ima i kralja. A to već ne ide. A ne ide. To već ne ide. Dobro, s obzirom naravno da je bilo jako teško u Hagu i da je bilo naravno raznih situacija, mnogi ljudi su, zaista znam to, ostajali do kasno noću, gledali, jer to je bilo, ja mislim, i više od čistog sukoba. Bilo je trenutaka kada ste naravno pokazali fantastično znanje što se prava tiče. Bilo je, mislim, trenutaka kada je vama bilo jako zabavno i bilo je trenutaka koji su otišli direktno u antologiju. Ja ne znam, ono nikad nije... Meni je uvek bilo zabavno. Vam non stop bilo? Najlepše sam se... Najlepše sam se osjećao u sudnici. U sudnici se prosto preporodim. Ja se odmah setim, evo moram pitam. Kako je palo na pamet ono legendarni odgovor da ne možete da odgovorite na pitanje sa da ili ne? Slušajte, toliko je bilo tih odgovora, ja sad više ne znam šta je stvarno se tamo desilo, a što je postalo legenda, šta su ljudi još dodavali. Ali u svakom trenutku stvari se nameste. Dovoljno je da čovjek bude drzak i bezobrazan i u trenutku da reaguje. Da. E, ja sam se s njima nadmetao u znanju sudske procedure, u znanju činjenica, a najviše u inatu i bezobrazluku. U tome sam nepobedljiv. Da. Dobro. Ali tad je bilo pitanje, oni su od vas tražili da im odgovorite nešto sa da ili ne, a vi ste rekli... Ja, možete vi meni da odgovorite na jedno pitanje sa da ili ne, je li tako? Pa da, pa ja imam pravo da postavljam pitanja, ali moja pitanja su uvijek bila teža od njihovih. I šta ste ih vi pitali? I uglavnom su ostali bez odgovora. To za da ili ne, šta ste ih tad pitali? Pa ne znam šta je konkretno bilo. Ono, da li, je li to istina, zato pitam, to je bilo ono pitanje, ne mogu da odgovorim sa da ili ne. Zašto? Pa evo, mogu ja vama da postavim pitanje? Ne mislite valjda da ja mogu svega da se setim šta je bilo? Ja samo pitam, znači... To je... Do sad već 9 tomova sa po 1000 strana gusto nabijenog teksta. To znam. I dobio sam te knjige, to morat ću da odvojim vreme da pročitam. Pročitajte sve. Sve? Sve. Okej. Stopirat ćemo show do daljeg dok sve ne pročitam, ali treba će mi nekoliko godina sigurno da mi sve pročitao. Pa dobro, ja ću show nastaviti sa Sandrom Afrikom, a vidite, čitajte. Ne, meni je ta legendarna situacija bila za to, da ili ne. Da je vaš odgovor bio, pa odgovorite vi meni na jedno pitanje sa da ili ne. Kad su rekli, recite, da li vaši roditelji znaju da ste vi geji? To je svakako odgovor. A jel vi meni verujete da se ja ne sećam toga? Jel moguće? I da sam siguran da je to neko izmislio, plasirao. Znači, aha, dobro. Ako se vi ne sećate, onda okej. Pa je fama volat. Glas kruži. Znate, kad se ljudima nešto dopadne, oni počnu da nadograđuju. Pa dodaju i ono što bi oni želeli da čuju. Pa dobro, i tako to ide do nesagledivih nekih razmjera. Dobro, evo, ja sam, kad smo se već dotakli ovoga, sad ćemo da krenemo neke privatne stvari. Naravno, ja sam zavolio ekipu da spreme malo priču Best of Hag.
Znači, neki trenuci u kojima smo mi uživali, onako smo se svi slatko smejali. Jer ovo niste uspeli da nađete, ali nisam ni ja, mada sam tražio. Pa, izgleda da nema. Izgleda da je to tako je, tako ipak je i toga bilo. Pa, hajde da pogledamo taj prilog neki trenuci koji su obeležili to. Sam rekao, vi, svi pripadnici sekretarijata Haškog tribunala, možete samo da prihvatite da mi popušite to stoji u tekstu. A vi samo dalje ometajte pripremu moje odbrane, pa ćete na kraju morati da pojedete sva koja ste iza vam majku svima, počevši od Hansa Holciusa, pa nadalje. Gospodine Šešelj, molim vas da ustanete. Ja vama da ustanem, pa vi niste normalni. Vi ste belosvetski ološ, kako ja vama mogu da ustanem? Ja sam četnički vojvoda. Ova me žena očigledno ne razume. Would you be so kind to open second page in this document? Evo, mora da progovorim ovim odvratnim jezikom. Tanci, dakle, vi znate engleski? Ne znam. Znate li koliko ja cenim Billa Clintona ili Žaka Širaka? Ja i cijen. Meni zazivaju odvratnost uvek, ali nije bitno. Moramo se mi razlikovati, gospodine Tihiću. Nisam se ja nikad predao. Ja sam u Hag putovao 24. februara iz sasvim drugog razloga. Ja sam srpskom narodu na više mitinga obećao da ću realizovati neki projekat sa holandskom kraljicom. I zato sam putovao u Hag. Nisam uopšte imao nameru da se predam. Ali vidim ovde da ste sve same dvojke imali u osnovnoj školi, osim trojke iz fizkulture. Jel se sećate toga? Normalno. Normalno. Ne moram vam ovo pokazivati, raspoci, ne moram, dobro. Dobar, Stine, dobar. Pa sve sam ja istražio, kao što vidite. Gospodine Šešelj, vi ste tu pomogli gospodinu Najšu veoma mnogo. Meni je vrlo drago da vi tako dobro sarađujete sa gospodinom Najšom. Ja ću da nastavim s ovim pitanjima. Gospodine Šešelj. Pa da, kažem, i delo je da mi je bilo zabavno. Bar po ovim snimcima. Pa verovatno u tom okruženju i to je jedin način da čovek verovatno. Pa moram ih pobediti. Ako mi je to cilj, onda moram da nađem najbolji način da taj cilj dostignem. I ja sam smislio ovaj način. Možda je mogao neki drugi da bude efikasniji, ali ne vidim da ga je neko drugi demonstrirao u Haškoj sudnici. Pa da. Ovaj je doveo do uspeha. Na kraju nisu znali šta da rade sa mnom, izbacili su me iz Haškog tribunala. Yeah. Pa i šta se sad tu dešava? Kakva je sad tu situacija? Pa ništa, hteli su me nazad, ja nisam hteo da se vratim. Ja više nemam šta tamo da radim, ja sve što sam imao, ja sam završio. Ja sam pobedio Haški tribunal. E sad na mukama je ovaj naprednjački režim, sad Vučić neka odlučuje šta će i kako će. Ja dobrovoljno ne idem, a ako me budu isporučivali, morat će da me nose na aerodrom. Sad nošenje, onda otišao sam uz muziku. Pa dobro. Okej. Mogu oni mene i da nose uz muziku. Možda da. Samo da ne bude ona muzika sa sakrane. Pleh orkestar. Dobro. E sad, zaista, vaša životna putanja je nešto ko, evo ja... Pošto to mnogo toga znam i kad sam samo onako pročešljao neke stvari, kad se pročitaju Wikipedia, je jedan ozbiljan film. Šta vam se sve izdešavalo, bukvalno od malih nogu, da ne pričam već od osnovna, pa srednja škola, pa fakultet i tako dalje. Da li sad kad podvučete crtu u ovom trenutku, je li vredno bilo sve što ste radili, svi vaši stavovi, sve što ste zastupali, činili, šta ste se morali da uradite, je li bilo vredno? Je li biste, da se vredite... Vi mislite, je li bilo vredno ili ne? Šta vi mislite o tome? Baš me interesuje. Ja sam ubeđen. Dobro. Ja sam ubeđen da je bilo vredno. I da sam izvesne životne rezultate postigao. Velike.
ciljeve. Nisam sve, nisam najveće, nažalost. Umneću, a neću uspeti da realizujem sve ciljeve. Međutim, ja sam doživeo jedno desetak prosečnih ljudskih života. To je tačno. I nemam razloga da budem nezadovoljan što se toga tiče. Bilo mi je interesantno od uvek, od osnovne škole, gimnazije. Pa znate, ja sam u gimnaziji već bio veliki problem. Što? Pa ja sam u gimnaziji imao keca iz vladanja, jer sam kao predsednik školskog komiteta Saveza omladine i član saveta gimnazije na sastanku saveta napao direktorku škole i rekao da je perfidna, da laže i da je antisocijalistički element. A što? Je li stvarno bila to? Pa dobro. Stvarno je bila loša. Ali ja se nisam ustezao da uđem u sukob još u tim godinama. I onda na sastanku naučno-nastavnog veća, čiji sam član takođe bio kao predstavnik učenika, đaka, oni meni izglasaju keca iz vladanja. Ja sam se borio, ali većina prevagne. I sad ja se žalim, s kecom iz vladanja ne mogu da izađem na maturu u junu mesecu. Treba da čekam avgust, mogu da zakasnim sa upisom na fakultet i tako dalje. Ima komplikacija tu. I na savetu gimnazije rešava se o mojoj žalbi i pošto nije bilo dovoljno glasova da mi potpuno ukinu kaznu, onda je nađeno kompromisno rešenje da imam trojku iz vladanja, da mogu odmah da polažem maturu. Tako sam gimnaziju završio s trojkom iz vladanja. A ostalo petice, pretpostavljam? Ne, bilo je raznih ocena tu. Ne, pošto znam da ste bili odličan učenik i sjajan student. Kao student, da, ali znate šta, ja sam u krajem osnovne škole i kroz gimnaziju dao sebi zapravo da čitam mnoge druge stvari, a ne samo ono što je vezano za školu. Mnoge sam predmete onako površno, tek toliko da ih položim, da završim to, ali zato sam pročitao more literature i beletristike i istorijske literature i političke teorije i tako dalje. U trećem razredu gimnazije, u toku školskog raspusta, pročitao sam Kapital Karla Marksa. Sam od sebe? Sam od sebe. Jer to nije bilo tad u programu? Nije bilo daleko od svakog programa. To ni u fakultetu, na fakultetu nije bilo u programu. Da. Jedna skraćena verzija Kapitala je bio udžbenik političke ekonomije, ali ovo je tri toma Kapitala bilo. Verujem da ni profesor univerziteta, mnogi to tada nisu pročitali. Da. Ali, dakle, od ranih nogu sam imao određen put i istrajavao sam na tom putu. Jeste i dalje, slovite, za najmlađeg doktora nauka na ovim prostorima? Pa ja ne znam, možda se desilo i neko mlađi od mene da je doktorirao. Ja sam doktorirao sa puni 25 godina. Znate, sad su se stvari promijenile. Nekada je čovek morao da se pomuči i da završi fakultet. Ja sam završio za 2,5 godine prava. Onda magistrirao, doktorirao. Moralo je mnogo da se radi. A vidite, sad Tomislav Nikolić postao master ekonomije, a nijedan ispit nije polagao. Nikad na fakultetu nije bio. Zamislite da sam se ja školovao na ovaj način na koji se školovao Tomislav Nikolić. Pa Einstein za mene bio malo dete onda. Da, što se ti... Da. Dobro, a kako pa dobro, ali ovo današnje vreme mimo toga nosi razna zanimanja nova. Evo, imamo starlete, imamo... Političke analitičare. Da. Zašto ste uporedili njih sa starletama? Pa zato što su to dva nova zanimanja koja nisu postojala kad sam ja otišao u Hag. Kad sam se vratio, zatekao sam. I u prvi mah mi izgledalo da tu ima mnogo sličnosti između starleta i političkih analitičara. A onda sam se korigovao. Shvatio sam da je zanimanje starlete mnogo poštenije, mnogo moralnije od zanimanja političkog analitičara. Kad vi gledate, na svim televizijama defiluju ti politički analitičari i oni nama tumače političku situaciju. Umesto
da se organizuju okrugli stolovi i sučeljavanja raznih političara što smo nekada imali, pa da narod zaključuje kakva je politička situacija i ko je na kakvoj poziciji. Oni sad dovode ljude koji ništa drugo u životu nisu uspeli i glume da su politički analitičari. Jedan Đorđe Vukadinović koji pojma nema ni o čemu, dođe glumi političkog analitičara. Onda onaj Dragomir Anđelković, tako ima ih veći broj. A Starlete potpuno nešto drugo radi. A Starlete je svaka je originalna na svoj način. Da li biste vi imali protiv da vam se učlani u stranku neka Starleta? Pa, znate šta, u Srpsku radikalnu stranku se može učlaniti svako ko želi, ko potpiše pristupnicu, izjavi, to sadrži pristupnica tu izjavu, da prihvata program i statut Srpske radikalne stranke. I mi ne ulazimo u to koje kakvog zanimanja. A na ljudima je da odluče da li im je taj program prihvatljiv ili nije. Da. Kad sam spitao za najveće doktora u novim prostorima i tad sam čuo jednu anegdotu, ne znam da li je to istinito, evo da mi kažete, onda imam da vas pitam te neke prijatne stvari zašto sam napravio uvod, jeste da kada ste doktorirali i kada je bila dodela valjda tih nagrada i svečano, da je Tito išao da vam čestita i da vam je govorio svaka čast doktore, svaka čast doktore, kada je došao do vas i sam rekao hvala majstore. Pošto je on, naravno... Ali to je fama. Je li to fama? I to je fama i to je jednostavno nastalo u narodu. Nije bilo fizičkih mogućnosti da se ja sretnem kao doktor nauka sa Titom. Ja sam se jednom seo s Titom na jedno 3-4 metra udaljenosti na poslednjem kongresu Saveza omladine Jugoslavije u Beogradu u Domu sindikata 1974. godine. Tad je prošao pored mesta gde sam ja stajao. A 79. sam doktorirao 25. novembra. Na isti dan na koji sam kršten. 25 godina ranije. A Tito je posle te nove godine već otišao u krevet i završio u komatoznom stanju koji su mu veštački produžavali sve do maja meseca. Dakle, nije bilo fizičkih mogućnosti za taj susret. Ali kad se narodu nešto dopadne, onda narod to nadograđuje na onaj način na koji se njemu sviđa, na koji bi čovek voleo da se to desi. Dobro, evo ja pitam. I onda se priča preuzima i ide dalje. To vam je način stvaranja mitova. Pa, da, definitivno. E sad, pošto ste imali buran život i rekli ste da ste proživjeli 10 običnih ljudskih života, to sam spitao, da li biste sve ponovo? Da li vam je porodica zamirila, rekla supruga, jer se znam da ste obećali da ćete se posvetiti profesuri, da ćete malo izaći iz politike, ali se to nije desilo. Ma ne može se izaći iz politike koliko god se čovek trudio. Takva su vremena. Politika je moja sudbina, a hteo sam, naravno, ozbiljno da se bavim profesurom. Jer mislim da ste, mislim, s takvim znanjem i takvim titulom, bili biste sjajan profesor, sigurno. Ali nekako mi nije išlo. Izabran sam bio vrlo mlad za docenta na predmetu međunarodni odnosi na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu, pa su me kao ideološki nepodobno za rad sa studentima izbacili sa katedre. Onda sam u Prištini 1991. izabran za vanrednog profesora na predmetu uvod u pravo ili teorija države i prava na Pravnom fakultetu. Međutim, zatekao sam tu jednog asistenta, kolegu Žižića, koji je već bio magistar i spremao doktorat. I ja sam bio član komisije koja je ocenjivala podobnost teme i kandidata. Ja sam video da taj čovek zna predmet bolje od mene. I što bi ja sad njemu tamo smetao, već sam bio i poslanik i bavio se politikom intenzivno. I kad je on predao doktorat da brani, ja sam napustio to mesto, ostavio za njega upraženo profesorsko mesto kako mu ne bi kočio tu karijeru i nikad se zbog toga nisam pokajao. On je zaista jedan vrstan naučnik iz te oblasti i posvećen tom poslu. Onda sam izabran na Pravnom fakultetu za redovnog profesora na predmetu politički sistem, ali tu su me dosmanlije oterale i to nisu mogli na fakultetu da sprovedu odluku, nego je ministar Gašo Knežević, ministar prosvete, po direktnom nalogu Zorana Đinđića doneo dekret da me udaljava
da me sklanja sa nastavničke katedre. Eto, tako, takav je bio moj profesionalni angažman na univerzitetima, pokušaj, znači. Ali Hag mi je pružio novu šansu da se ozbiljno bavim naučnim radom. Ja mislim da sam tu šansu iskoristio. Više da ste iskoristili. Imam i set brzih pitanja, ali pre toga, kad smo spomenuli Hag, ja moram da se... Ta brza pitanja, to znači da moramo da trčimo. Nego su kratka, ja ću ih početi, vi završite. E, ali kad smo kod Haga i mnogo knjige koje ste napisali, mi smo napravili jednu listu 10 najboljih naslova vaših knjiga. I moram priznati da je i... gospodin Šeše meni donio jednu knjigu, ali to o tome nakon ovih knjiga i da mi kažete inspiracije za sve ove naslove i uopšte šta se dogodilo. Hajde da pogledamo neke od najboljih naslova. Smežurano kengurovo Kevin Parker. A što ne kažete? Okej, okay, kengurovo mudo Kevin Parker. Narogušeno škotsko... Pa bio sam fin, pošto je zvezdica. Govno, Jan Bonomi, lažljiva haška pederčina, Jeffrey Nice, engleski pederski isprdak Tony Blair, degenerisani majmun Bakone Justice. Ovo je pet, ja mislim imamo još pet. Ja čitam originalne naslove knjiga. Da vidim da li imam još drugih pet, pošto koliko odavde mogu da vidim. Smrljiva gvajanska svinja Mohamed Šabahudin, podmukli galski picopevac Jacques Chirac, jedna banana za Kofi Anana, očerupana haška ćurka Kristina Dal, pokvareni malteški pacov Carmel Agius. Mislim... Ja moram spitati, odakle vama inspiracija za takve naslove i da li su oni upoznati s ovim knjigama i ovakvim naslovima? Svakako da su upoznati. Pa šta to? Evo, čim je izašla knjiga... Čim je izašla knjiga Narogušeno škotsko govno Jan Bonomi, on je odmah napustio tribunal. Kad je izašla knjiga Smežurano kengurovo mudo Kevin Parker, i on je odmah otišao. I ova... Smrljiva gvajanska svinja, i on je odmah otišao. A on se najviše isticao antisrpskim radom u Haškom tribunalu i on je izmislio taj koncept udruženog zločinačkog poduhvata da bi se moglo suditi ljudima koji nikakve direktne veze sa zločinom nisu imali. I sad, vidite, u ovim knjigama ja sam objavio sudska dokumenta. Ovo su zbirke dokumenata i takvih knjiga imam oko 50-ak. Još nisam sve objavio što planiram. Preko 200 knjiga ukupno. I mislim, ali dobro, da. Nisam ja sve knjige napisao. Neke sam knjige objavio kao zbirke dokumenata. Koja sam ja prikupio, osmislio sadržaj, redosled i tako dalje. I onda je trebalo da dam jedan naslov koji će da udari u čelo. Sve ove knjige po svojim dokumentima su već teška kompromitacija Haškog tribunala. Ali, naravno, one su za stručna lica, za ljude koji se u to razumeju, za pravnike. Ali sam naslov udara u glavu čoveka koji je umislio da je zaista međunarodni sudija, da zaista nešto predstavlja u pravnoj nauci i praksi, i ja ga zalepim onom uvredom u čelo i on ne zna šta ga je snašlo. Niko to ne može da shvati u Haškom tribunalu. Posle nekoliko tih prvih mojih nastupa, već su počeli da govore i tužioci i sudije da su u mom slučaju znali šta ih čeka, nikad me ne bi optužili. Pa, definitivno. Jer... Kad su me već doveli tamo, rado bi oni mene pustili. I ranije da idem kući samo da mirujem, da čutim, da kod kuće sedim, da se ne bavim politikom, ili da ih ne diram, ili da sklope nagodbu i tako dalje. Sve su pokušavali. I ništa nije išlo. Pustili bi oni mene, ali ne puštam ja njih. I na kraju su zato morali da me oteraju.
Evo ovako, mi smo došli na ideju i da sam vas ja iznervirao, ja sam vam zamolio da mi, kako bi se zvala knjiga, da sam ja vas nekim slučajem iznervirao u Hagu ili negde. I dobio sam sa posetom od doktora Vojislava Šešelja. Tako je. Nosata šabačka vašarska varalica Ognjena Amidžić. Sa sve posvetom, voditelju u pokušaju da lakše prebrodi vašarske dane. Ja ću ovu knjigu staviti ovde i mislim, ne bi se kačio s vama po tom pitanju. Čitajte do sledeće emisije. Tako je. Kakvi ste vi privatno? Znači, potpuno privatno. Ovako, nepodnošljiv. U kom smislu? Po svakom. U ljubavi prema ženi. Nepodnošljiv. Ja sam se vratio iz Haga. Ja sam se vratio iz Haga pre nešto više od godinu dana. Ja sam već prvi dana moje porodici bio nepodnošljiv. Ja ustajem ujutru između 5 i 6. Deca ako ne idu u školu ili na fakultet, prepodne spavaju do 11-12 sati. Sad preko praznika se desi da spavaju do 3 sata. A ja ujutru ustanem i odmah je uzbuna. I još sam im zapretio da ću svako jutro tačno u 6 sati da puštam na sav glas pesmu Spremte se, spremte četnici, da budim celu kuću. Kakvo buđenje! Dobro, a u mladosti, evo, mislim, kao čovjek s toliko obrazovanja i takvim životom, kakve su žene privlačile? Mislim, ono, i kad ste odabrali možda suprugu i to, kakvi su u tom smislu privatno? Pa, otkud znam, privlačile su me lepe, pametne, inteligentne, sposobne, vredne žene, eto, tako. Po sve što treba, realno. Kako bi vam to objasnio? Po sve što treba, nema. Pa da, mudro, dobar vam je izbor, dobar vam je ukus. Vašu suprugu ste upoznali na sajmu knjiga, je li tako, Jadrana? Da. Pa znači, pročitala vas je ko knjigu, otprilike. Na prvom susretu. Kako ste znali da je to to, evo, kad je ono pitanje? Ma nisam ni znao, štepala me i više nije ispuštala. Je li tako? Pa ne znam ja baš, bilo je. Da je ona rekla, da čitao sam nešto, da je ona izjavila da videli ste se, pa ste ipak pozvali na još jedan sastanak. Nije baš bilo da... Da je ona vas čepala. Pa da. Malo ste se vi potrudili, jel tako? Pa pokušao sam da pobegnem, ali nije išlo. Dobro, okej. Okej. Dobro, imat ćemo i telefonske uključenja. Svakako, evo, idemo brzo. Naravno, pridružit će nam se jedna divna mlada dama koja zove Sandra Afrika, pa ćemo proširiti priču. Ali evo, imamo ova kao pitanja, kao da budemo malo brzi, šaševi. Gde ja stadoh ti produži? Ja počnem rečenicu i završite. Možda će se ovo opisati ovako. Pa, pošto sam ja dao naslov ovoj knjizi, vi je sada ispišite. Pokažite gledalcima da je iznuca još uvek prazno. Prazno, skroz. Ja ću da je piše. Naravno, ovo je samo naslov strana. Još nisam ništa pogrešno rekao. I bolje da se... Sve su prazne stranice i to linije da lakše piše. Bilo bi još lakše da su velike i male linije. Da imam onaj krasnopis. Dobro, evo ovako. Pitanje za vas. Prezirem ljude koji? Prezirem ljude koji su licemeri, koji su lažovi, koji nemaju hrabrosti, koji su nepošteni, koji se saginju pred izmišljenim autoritetima i tako. Najsrećniji sam kada... Najsrećniji sam dok radim i dok vidim da taj rad moj daje neke rezultate. Poslednji put sam se postideo kada? A ko zna koliko sam se puta u životu postideo. Postidim se svaki dan kad gledam ove sadašnje političare iz vlasti na televiziji. Ne mogu da shvatim kako se može u ministarskoj fotelji naći neko poput Aleksandra Vulina, Zorane Mihajlović, Velje Ilića i tako dalje. I postidim se, kažem, jadna Srbijo, šta si dočekala. Najviše se postidim
Evo, zabinuo se već Ognjen Amidžić da mu ne zabrane emisiju. Ne, ja samo menjam ove šolje. Najviše se postidim kad... Kakva je to šolja za nuždu? Za malo. Najviše se postidim kad vidim Tomislava Nikolića kako glumi intelektualca ili glumi poštenog čoveka i kaže svi smo mi naprednjaci tako pošteni. On se tako predstavlja u javnosti, a svak živ u Srbiji zna koliko se obogatio, koliko je novca ukrao, a što je najgore, zna za njegovu lažnu fakultetsku diplomu. Kao mali, najviše sam se plašio. Pa ne mogu se baš setiti čega sam se najviše plašio. Mraka se nisam nikad plašio. Dobro. Kad se pogledam u ogledalo, pomislim... Neko je ovaj nos od okteja. Ne gledam često u ogledalo. Okej, meni je ovo isto naslov, sve okej. Šabačka, Vašarska, Varac, ali nosata, ja. Nema veze. Poslednje pitanje, da mogu da vratim vreme, prvo bih... Pa mnoge bi stvari uradio. Da mogu da vratim vreme, vratio bi Tomislava Nikolića na vreme u Bajčetinu, da ne muti ovu srpsku političku scenu. Okej, hvala, bila se ovo za pitanja. Aha, dobro, i stižu neka pitanja, to ću vas pitati. Posle imat ćemo broj za uključenja. Moramo ići na EPP, pošto je 15 do 11, ali pre toga, Tina, hoćemo li da obradujemo nekoga iz publike? Opet ja da biram. Ne, ovako, pazi, znaš šta smo sad uradili? Pošto je život zabave, treba se zabavljati. Kazina Favorit će da pomogne da nekoga pošaljemo gde? Hoćemo u... Šta smo rekli? U Beč, 4 dana. 4 dana Beč! Imamo ovde 50-60 ljudi u publici, ali svaki rulet ima 36 brojeva, pa i nulu. Imate svi brojeve, podelili smo nasumično 0 do 36. Spremite ih. Tina, ti reci na koji broj je stalo. Važi. Pa ćemo da vidimo. 26. 26. Jesi ti? Imamo, da, drugi red. Bravečko. Dobro, dobro. Ne znam gde si krenuo, nemamo vaučera, ali okej, prošetaj. Okej, nema veze. Da mu čestitam. Pozdravimo, čestitajte, bravo. Pozdravite se. Čestitam. Ali okej, ideš u Beč. Jel mogu i ja u shopping? Dobro, dogovorite se posle šta i kako. Okej, hvala lepo, imat ćemo uključenja. Pridružit će nam se uskoro i mlada dama, Sandra Afrika. Ima tu zanimljivih stvari. Srećan put u Beč. Naravno, tržni centar Big, čuli ste šta treba da radite. Umbrella cigarete i naravno Kazina Favorit. Pozdravljamo vas, idemo na EPP i onda se vraćamo u studio, nastavimo priču. Idemo dalje, DJ Dea zadužen za dobru atmosferu, stižu pitanja sa svih strana. Još naput hvala Kontikiju i srećan ti put. U B4 dana. Agencija s 25 godina tradicije, kao Kotiki zna i sigurno će put biti kako treba. E, sada hajda pozdravimo i da malo ovo muško društvo, bar sa ove desne strane, pojačamo jednom divnom damom. To je Sandra Afrika. Dobroveče. Ćao, kako si? Ja, dobro. Samo da ti vidim ovaj... Kako mi si uvijek su? Da. Večera si za nas dvojica obukla ovo belo. Pa da, pošto ste vi u crnom, ja u belom. Pa znači svadba neka na pomol. Ok, divno. Kako si pravila novu godinu? Odlično, radno i kao i svaki. Jesi pevala i 31. i 1. Jes. Sine, 500 eura u džep čisto. Da. Ok, veliki aplauz, izvoli, sedi. Hvala. E pa, Sandra, dobro, napravili smo kratak uvod. Evo da pitam sada prvo gospodina Šešelja, da li su ove nove generacije pevačica bolje odnosno na stare? Da li su kao modeli, da kažemo, napredni, kao kad izađe novi model automobila, pa je bolji od prethodnog? Ma, ja sam se uplašio kako je Sandra oskudno obučena, pa sam morao da ustupim ovu moju fotelju koja je već zagrejana. Da ne se ne uhladne. Svaka čast. E, to je džentlmen. Svaka čast.
Sandra, rekla si gde si bila za Novu godinu, šta si radila. Da. Šta ti očekuješ u 2016. Dobro, nisam rekao, sreća ti Nova godina, zvanične. Takođe, da. I svima, naravno. Pa ništa, to samo da budemo živi i zdravi i to je to. Mene zdravlje nije poslužilo u ovoj godini. Šta, prehladila si se? Ja sam prehlađena non stop. Stalno neki problem. Pa šta je u pitanju? Pa ne znam. Grlo, krajnici? Da, grlo. Malo me zeza, ali dobro, bit će sve okej. Ako treba, mogu da pogledam, pošto imam iskustva. E, pa važi. Ok, operio sam krajnike kao mali, na to sam mislio, 4 godine. Ali dobro, to je opasno. Ništa, dogovorit ćemo se posle. Da. Dobro, imat ćemo i neke uključenja. Broj telefona ćete vidjeti na malim ekranima. I, Sandra, mnogo aktualnih stvari. Ti ćeš večeras prezentovati novu pesmu, novi spot, premijero. Jeste, Šarala Varala, tako se zove. Boš kako glupo ime pesme. Zašto? Pa kakav je to spot? Šta je pitanje? Nije, super je. Pa ne bi sad mogo da otkrivam. Vidjet ćemo uskoro. Ne znam kako si planirao, šta si... Pa, mislim, moram ispoštiti svog gosta, pustit će ovo malo da zagrejemo kao atmosferu, da gledalci što više očekuju taj spot, pa da se onda taj spot pusti. Znači, Šarala Varala i pretpostavljam... Da, Šarala Varala i nešto skroz drugačije nego do sada. Što sam ja radila. To je duetska pesma sa Oskarom. Tako je, ja i Oskar. Kakva ekipa. Dobro. Fenomenalno. Dobro. To ćemo da vidimo. Ali dobro, sad ja sam došao u posljed jednog ekskluzivnog snimka gde je jedan tvoj spot pušten nekim strancima. I ja ne znam gde smo mi to pronašli, kao i uvek, gde su koje kamere gleda. Ne zvuči mi poznato, ali dobro. I da vidimo šta su to komentarisali stranci dok su gledali tvoj spot. Zamolio bih režiju da pusti taj spot. Mehr kann man dazu eigentlich nicht sagen. Okay, ein Typ, er liegt quer. Vielleicht muss ich da ein bisschen und so sehen. Aber es wird nicht besser. Sehr nett, wie die Barben da tanzen. Können ja was, wenn sie so loslegen. Es erinnert mich an meine Jugend, denn da haben wir auch so getanzt. Sehr verrückt. nein. Furchtbar. Kann ich nicht mehr. Pause gemacht, scheiße. Also um ehrlich zu sein, fand ich am Anfang, habe ich das nicht wirklich ernst genommen. Und es war dann doch zum Schluss hin eine krasse Story. Also ich hätte vor allem, ich weiß nicht, bis jetzt war das auf jeden Fall einer der, also das, was ihr mir gezeigt habt, am besten. Auch also was storymäßig angeht und ich fand es auf jeden Fall nicht gut, dass das Ganze gut war. Dödel irgendwie auf die Leute oder so. Also, es wäre doch irgendwie meine logische Reaktion, wenn ich irgendwie mit Brüsten beschossen werde. Er hat einfach keine Chance. Zu viel Frauenpower. Ich würde sagen, da hat sich jemand emanzipiert. Dobro. Njihov ukus je malo drugačiji. Kako, Sandra, ti stojiš na društvenim mrežama? Sa društvenim mrežama? Da. Ti imaš stvarno baš ono mnogo, mnogo pratilaca. Jeste, ali ne vodim ja to, nemam vremena. A ko to vodi? Pa evo, ovom prilikom pozdravljam Milana Šibara i Stefana Ivaniševića, to su momci koji su zasluženi za to da... E koliko ti imaš pratilaca, evo baš da vidimo, pošto smo... Ne znam tačno. Ti si mi nešto skoro rekao, baš kad smo bili zajedno pre par dana, da ima dosta, ali ja ne pratim to. Pa ja sam vidio da ima nekih preko 400.000 na Facebooku. Eto. A na Instagramu još više. Bravo, bravo. E sad jedna fotografija gospodina Šešelja koja je mene na Instagramu onako baš nasmijala, iznenadila. Zamolit ću da je vidimo. To je fotografija uz komentar. Ko polje zlo ne misli. A to je bilo namenjeno Hagu, pretpostavljam. Pa da. Da, evo. A ovo je klasičan svinjokolj, je li tako? Pa, pošto do sada nisu uspeli da me povežu ni sa jednim jedinim ratnim zločinom, sad sam im dao materijal koji mogu da iskoriste. Međutim, sad oni imaju dokaze da sam klao. Međutim, ja već imam ispremljenu odbranu za ovo. A to je... Prethodno je zasedao Četnički preki sud, pa doneo odluku
da se svinja zakolje i pristupilo se tome. Dakle, nije ništa bilo spontano i nije ništa bilo svojevoljno. Sve lepo po zakonu. I onda nije kažnjivo. Okej, okay, ako ste to spremili... Mi smo onda ovu fotografiju iskoristili za neke filmove. Naprimjer, kad jaganjci utihnu, to je super plakat. Jedna od stvari. Kuda idu divlje svinje? Kanibala... Lektora. Lektora, tako. Da. Kuda idu divlje svinje? Tuda. Išle su. I Rocky. Rocky, kada Rocky tuče u hladnjači... To su dobri ovaj, filmski naslovi. Ali dobro, vidite, može Instagram da bude i vaše polje delovanja. Možda bude vrlo zanimljivo. Da li ovi iz Haga gledaju vaš Instagram? Šta mislite? Ja mislim da sve prate. Sve prate, ali da. Sve, apsolutno prate. Da. I na ovom britanskom Daily Mailu. Jel' tako? Da. Svaki potre plate. Da, sve prate. Da. Evo, stiglo je par pitanja. Sad ću postaviti što se tiče društvenih mreža, pa evo što pređem na Twitter. I uključimo nekoga, ne bi bilo loše, pošto je ovo uživo emisija. Kaže, pozdrav za gospodina Šešelja. Da li mogu da se učlanim u njegovu stranku iako živim u Sloveniji? Može. I šta misli o Sloveniji? Pa, ja sam nekada imao veoma dobro mišljenje o Slovencima 80. godina, jer su kod njih ti slobodarski pokreti uzeli maha mnogo brže nego u ostatku Jugoslavije. I 80. godina sam tamo dva puta držao i predavanja, jednom u Ljubljani, jednom u Mariboru. Onda sam slao moje tekstove na objavljivanje. Tri puta su slovenačke novine objavljivane zbog mojih tekstova. Mladina, Tribuna, Katedra i tako dalje. Međutim, kad je počeo raspad Jugoslavije, kad su se Slovenci orijentisali antisrpski, stali na stranu Hrvata, ja sam promenio za 180 stepeni svoje mišljenje. Pa li može on i Slovenije se učlani u stranku? A može da se učlani, naravno, može preko interneta, postoji mogućnost učlanjivanja. Uh-huh. Pa dobro. E, pitanje za oboje, za koga navijate? Sandra? Ni za koga. Jel da? Aj, ne možeš da se izjašnjaš baš, jel da? Ne bi bilo okej, okay, zbog fanova. Pa, ali, ili te ne zanima sport? Generalno ne. Da. Ja navijam za srpsku reprezentaciju u svim sportovima. Nemam nikakvih navijačkih strasti u pogledu domaćih klubova, a najviše me duša boli kad vidim mladi ljudi, veliki nacionalisti, iskrene patriote, navijači različitih domaćih klubova kad se međusobno sukobljavaju i tuku. Ja samo razmišljam kad bi se ta njihova silna energija ujedinila, gde bi nam bio kraj. Apsolutno podržavam to. Da, da, apsolutno. Sandra, imam za tebe jednu malu igru. Kako imaš za mene malu? Malu igru. Imam sad da li imamo nekoga na vezi da uključimo, da ne bude gledaoci budu na vezi, a mi im se ne javljamo. Javite mi kad bude bio neko na vezi, broj telefona vidite, pa imamo. Halo, dobro veče. Halo. Halo, ko je s nama? Dobro veče, Goran iz Beograda. Goran. Jel Goran? Da, da. Izvolite, Gorane. Pa, teo bih da pozdravim sve u studiju, da vam poželim predstojeće praznike, Božić i Novu godinu, pogotovo gospodinu Vojislavu Šešelju, da ga pitam za junačko zdravlje, da mu poželim sve najbolje. Pratio sam ga, njegovo suđenje, i želim mu da na predstojećim izborima prođe Hag kao što ovi što prođu iz vlasti, kao što je prošao Hag protiv njega. Jel to bilo pitanje? Ne, to je bilo da mu, to je bila želja i čestitka za gospodina Šešelja. Izvinjam se. A pitanje je bilo za kako mu je zdravlje. Kako je zdravlje? Zdravlje je odlično. Najzdraviji sam na srpskoj političkoj sceni danas. Sigurno, garantovan. Dobro. A želje su nam podudane. I ja najviše želim da ove godine srušimo ovaj naprednjački režim i da uspostavimo radikalski. Da Srbija bude sva u plavom. U plavom? U plavom. Okay. Neko da poplavi, neko da se raduje plavim zastavama i tako. Sandra, ok, pošto je nova godina, bila je priča, Sandra, ti si nova u muzici, ovo ono, kako se ti tu snalaziš.
Pre nego što čujem... Šta? Ne, ne. Dobro, ti si zaista u muzici onako du-du-du brzo, snašla brzo. Da, 9 godina. Pa dobro, ali nekako... Ok, 9 godina već. Da. Onda se izvinjam, ali nema veze, pošto važi takva atmosfera. Napravili smo mi ovdje jedan kviz koji zove po muzi. To znači poznavanje muzike. Po muzi od prvih reči poznavanje muzike. Po muzi. Da, lepo si. I imam jedno pitanje. Pre te pesme, ja kad sam te upoznao, nisi imala tako lepe grudi. Posle su se te grudi pojavile. Da li si ti malo na grudima poradila? Ugojila sam se. Zato što si se pod jedan ugojila. Pod dva, evo, da skreneš pažnju sa grudi na leđima, dole. Ili nešto sasvim treće? Ne, ne, ugojila. Odmah sam ti odgovorila. Samo si se ugojila? Da. Znači, okej, okay, dobro. Jesi jela nešto posebno? Ne, pa ne. Tako se sarma. Bojim. Samo tu se gojim. Od sarme. Sarma, sarma. I ovo uvek mora param broj sarmi da se pojede. Naravno. Eto, malog... Da ne bi bilo problema. Tako je, mali trikovi. Ovako, naša igra je sledeća. Tina, treba mi tvoja pomoć. Dakle, Sandra i ja imamo po ovu čudnu spravu. Možeš dobro i tu da budeš kako hoćeš. Možeš i ovdje gde god, gde ti je lakše. E, bit ću super ovdje. E, okej. Okay. Ovo se zove rođendanska lizalica. Dobro. Ekipa naša, da vidimo koliko Sandra poznaje muziku. Ovdje će da se zavrti jedan točak. Pa i ti se takmičeš sa mnom. Ti ja, da vidimo ko bolje poznaje muziku. Dobro. Točak kad stane, pojavit će se ime jednog izvođača. Ko prvi, znači ti ne pratiš, ko prvi od nas dvoje uradi ovo. Ko prvi uradi, taj odgovara. Idemo do pobede od tri. Jel može? Ako ja izgubim, možeš me tražiti šta god hoćeš. Ako ti izgubiš, ja mogu tebe trebati, ne baš šta god hoću, ali nešto da uradiš. Pa dobro, bit ćeš fin. Kao ono za jadac, da. Može. Ok, naš je IT sektor, da li može da zavrti? Čekaj, ne vidimo ništa ovde. A evo ga. Pazi. Ognjene. Oj, mladosti, mladosti. Ono treba? Sve što znaš o meni, dve. A daj, ti si namestio. Nisam majke mi namestio. Majke, čak ne znam i koji su izvođači. Evo majke, 1-0. Nastavite ovim tempom. Nastavite ovim tempom. Đubre. Ajde. Sledeći. Ne slušam stranu muziku, marš. Izvoli od nje. Like a Virgin i, na primer, Secret. Ha-ha! Pa, izvini. 2-0. Ajde, produžit ću do 5. Ajde, brzi smo. Ajmo sledeći. Pa, znaš neku pesmu? Daj, čoče, nešto narodno je bocaj. Pa, otkud ja znam? Ko su zio? Ognjene, ja ti se pokvarilo to. Krug, zemlja, srce, a? Ti se pokvarilo to. 3, još 2. Maj, dobro, bro. Pa, gde stane, kakva je sreća? Pa, dobro, moraš da poznaješ tu. Kakve veze ima, ajmo još. Pa da je učestvovao u nameštanju izbornih rezultata. Tako i to rade. Okej, ajmo dalje. Izvoli, Sandra. To je Yami. Čokolada, je li tako? Ima neku pesmu čokolada? Ima. Ima? I mora još jedna, je li tako? Još jedna. Šibica. Bravo! Jeste, ima šibica. Stižete polako, ali sigurno. Idemo dalje, evo, dao sam ti. Koliko je to? 3-1 za gospodina, mene. Sljedeći. Evo ga, 3-2. Sad ćemo da vidimo. Ajde. E, sad mi stavam mozak. Keba, možeš nešto od Severine, računam si. Zašto? Htjela da kažem. Čaj, čaj, pa ima Keba neku pesmu, znaš, valj, aj. Imao... Dobro. Imao, jes. Šta si imao? Imao je. Ima Severina štikla, kako se zove? Jeste, ima štikla. Yes. Štikla, tako. I pa još nešto od Kebe, čovječ, toliko hitova. Pa dovoljno je dvoje. Pa evo dve. Jedna Kebina, jedna Severina. Okej, Bregidi Džanu, Plavo oko, pa okej. 3-2, ajde, pomažem ti, eto, viš kakav sam ja čovek. Dobro, ajde, dobro si, zato što si pobedi, ajde. A ne, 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 2-2, do 5 idemo, 3-2, do 5. A, dobro, dobro, nisam znam. Kako se god okrene ovo, on će pobedi. Pa znam, pa nema veze, ajde nekak. Ajmo. Izvoli. Voz. Vesela pesma. Plavi safiru.
220 volti, muzika na stroju, ti se ljubim, s druge strane jastuka. Ti si u stvari Štreber bio u školi, 100%. Tako je, još jedan vod medeli, još jedan tačan odgovor. Hajmo. On malo da razmislim, što mešam pesme. Izvoli. Pa ja isto. Izvoli. I dunem pre nego što... Ana Bekuta Oluja. Al' tako? Jel' ima? Pa nisam ja Ane Bekute, pa neki reci, šta sam. Pa reci, pa jesam pogodila ili nisam. Jesi, Oluja. Pa moraš da kažeš. Dobro, Oluja, Zlatiborske zore, jel' tako? Tako je. Mada ja i dalje mislim da ono u toj pesmi peva Opraštam ti slatki morski stvore. Mesečinu iznad mora Crne Gore. Da. Čak je vezi imaju Zlatiborske zore i mesečina iznad mora Crne Gore, to mi pa ne i dalje neće vidjeti. 4-3, jel tako? Pa malo, Boga samo mi... malo tam. Zagustila. Ajde. Izvoli. Billie Jean, Smooth Criminal, Dirty Diana. Jeste, da. Bad. Da. Čestitam, ja ću biti nežan, kao što sam uvek bio. Zamolit ću te, na ovako moja želje, da... Već mi je smešno. Ali mudro se bukla garderobu iz jednog dela, pošto je to da skine na deo garderobe, ali to mi je otpalo. A da sad za čarape da te ne maltretiram. Pa imam cipele, imam. Baš će mi ekstra da skineš cipele. Nego ćeš da uradiš jednu stvar. Dok bude išao tvoj novi spot... Dobro. Da otrčiš u WC i da uradiš jedan seksi selfie iz WC-a. Ali sa, evo, big... Šo, da znamo da je iz emisije i da je to sad, jel može? Ali vidi, kad kažem seksi, mislim seksi. Ne sa tim, sa tvojom knjigom, ja mislim da ipak treba. Ne, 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 ne. Dobra ideja, ali da bi to bilo do kraja seksi, jel može? Pa dobra. Jel nije težak zadatak? Nije, pristajem sigurno. Ja na sve. Pristaješ ti na sve. Evo, to su pravi odgovor. Pristajem ali, ja na sve. Ali ako ti pošaljem selfie, ako ti dam, ne smeš novinarima da pošaljem. Ne smem novinarima, nikome neću. Da. Ne, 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 apsolutno. Nemo da se hvalim. Apsolutno. E, okay. E, sada ću da vam pročitam takozvani Bitter Twitter, da vidimo šta su vas pitali, šta su vama pisali o društvenim mrežama, a da nije baš ono ekstra. Vezano za gospodina Šešelja, čovek koji se na Twitteru potpisuje kao Slobodan Milošević, to mu je ime. Nataša Šavija. Šešelj mi je simpatičan kad priča, naročito kad izgovara R. Onda on dodaje, valjda zato što ne može da izgovori ni starleta, ni kurva. Eto, to kaže čovjek. Vaš neki komentar? Pa, moj izgovor glasa R je aristokratski. Jel' tako? Pa da. To je to. A već ste rekli šta mislite o starletama? A malo sam korigovao to mišljenje. Aha. Jer sam shvatio da su ovi mnogo gori politički analitičari. Znači, starlete su okej. Okay. Dobro. Sandra, za tebe je neko napisao farmere na farmi kaznili žurko bez alkohola na kojoj peva Sandra Afrika. Trezan slušati Afriku je najgora kazna. Pa dobro, okej. Okay. Dobro, ja moram pročitati šta ljudi kažu. Ne, ne, okej, okay, okej. Okay. Ja nisam videla da je njima bilo loše, tako da ono. Ali dobro, dobro, super. Reci mi, kako je tebi bilo kad si ušla na, na farmu? Kako je tebi bio osjećaj, doživljaj i to? Pa, super, okej. Okay. Kako su se oni činili i sve to? Pa, s obzirom da nisu imali ni alkohola, ni klope, mislim da su bili baš sjajni. Dobro. Baš su bili super. I vi ste bili na farmi kratko. Da li biste vi ušli nekad u neki reality, na primjer vaše mišljenje o realitima konkretno? Pa nudio mi Željko Mitrović da ostanem na farmi za 100.000 evra do nove godine. Da. Pa zato mi nama plata nisam. Nema. Pa zašto ste odbili? A, ja sam moj ulazak na farmu shvatio kao jednu dobru priliku za političku tribinu. Ja sam tu priliku iskoristio i svi farmeri su također građani ove zemlje, imaju pravo glasa, imaju rođake i prijatelje na koje mogu da utiču i tako dalje. I pogotovo imao sam više milionski auditorijum koji je to pratio, slušao i gledao. A ne bih nikada, verovatno, bar ne u sadašnjoj poziciji, prihvatio da idem jer ja nemam vremena za to.
Ja sam 12 godina bio na jednoj farmi u Šveningenu. Pa jeste. Znate koja je razlika? Razlika je, naravno, u profesijama, u intelektualnom nivou, u obrazovanju, u životnom putu. I tamo su mahom stariji ljudi, ovamo mlađi i tako dalje. Ali suštinska razlika ne postoji. Osim toga što se farma neprekidno snima, što je pod kamerama, a u Šveningenu smo pod kamerama koje se ne daju na televiziji. Snimce ne daju na televiziji. Inače, te izolovane društvene zajednice svakog čoveka stavljaju na veliki ispit. Tamo svaki čovek pokazuje svoj karakter. A dešava se da ljudi puknu, što je sasvim prirodno. Nekada je to i preterano, nekada je to i previše. Ja bih možda predložio nekada se neki zdravstveni pregled pre ulaska obezbedi. To se i radi. Pre ulaska, na primjer, na farmu. Da, onda su verovatno ti kriteriji kod pregleda vrlo niski. Niski! Da. Pa, pazite. Smisao tog reality programa trebao bi da bude da nas zabavi. A ne da gledamo će li neko nekoga stvarno zaklati. Ako treba da kolju, ne kolju svinje kao ljudi domaćini, a ne... Pa da. Dale, moram da spita, kad ste spomenuli evo, tu farmu Šveningenu i to, vi ste se svi, pretpostavljam, koliko ste mogli družili tamo... Pa jesmo podeljeni u blokove. Prvo je bilo 5 blokova, sad su 2. Dakle, nismo nikad mogli svi zajedno da se družimo. Retko, jednom, dva put godišnje. Ili se vidimo iz različitih blokova kad imamo posete. Ali to je jedna prinudna zajednica gde su ljudi različitih karaktera. I neko vam više prija, neko manje, s nekim možete da se družite, neko... Znate, ja sam najviše voleo sa duhovitim, otvorenim ljudima da se družim i u tim našim aktivnostima smo popravljali raspoloženje svima ostalim. Da se nadmećemo u duhovitostima, ko će kome doskočiti i tako dalje. Najteže mi je bilo družiti se sa ljudima koji neprekidno kukaju na svojom sudbinom. Pa svima je tamo teško. A ne samo jedan, sad je njemu najteže. Pa nije baš. Eto, otprilike je to, ali u svakom slučaju svi su se ljudi tamo dobro držali ako nisu ulazili u nagodbu sa tužilaštvom. Prema onima koji su ulazili u nagodbu sa tužilaštvom, prihvatili da svedoče lažno zarad manje kazne, bio sam nepodnošljiv, bio sam surov krajnje. Na svakom mestu sam ih vređao, ponižavao, zagorčavao sam im život. Mislim da sam dosta doprinuo da se Milan Babić ubije, ali nikako da uspem u tom naumu kod Biljane Plavšić. Njoj šta god čovek kaže, ona to prima sa lakoćom, jer ona najbolje zna kakva je. I ona je mnogo gora u svojim očima nego u našim. Malo sam vas sastužio ovom pričom. Ne, mislim, dobro, ospe, ne, okej, pa ne, realno si, ja to, mislim, okej, život jeste, sastoji se od takvih stvari, nego mi, evo... Pa vidim teljate oči, pa mislim, nije suza neka. Maskara! Šalim se, dobro, ali verovatno su i takva društva i podjeme izazivale i te situacije gde ste se zezeli, gde je bilo i crnog humora, verovatno, i od muke i od svega. Pa bilo i crnog humora i svega je bilo. Nekad se desi i neki sukob, ali obično oko fudbala. Nikad nije bio sukob na nacionalnoj ili verskoj osnovi. Tu je bila dosta tolerantna atmosfera. Ja sam imao običaj da svima kažem sve što mislim. Ali naravno i da primim što meni kažu ljudi. Ja sam bio maksimalno otvoren u tom pogledu. Naravno, porečka se čovek s nekim se i posveđa i tako, i to se dešava. Ali u svakom slučaju, to su ljudi s kojima... Kad se nađu na polju, ipak želite da se sretnete. Nikola Šajinović je već dan dva po povratku došao kod mene u Batajnicu i ispričali smo se nekoliko sati i tako. Sandra, evo, poslao mi je lepi Mića poruku, kaže da je žurka s tobom. Da je žurka... Lepi Mića, da je s tobom žurka bila full. Da li bi ti ušla na farmu? Hvala, veliki pozdrav za Miću. Da li bi ti ušla na farmu kao takmičar? Pa znaš kako, imam dosta obaveza, tako da je malo neizvodljivo, unapred zakazane svirke, tako da...
to je to. Reci mi, na ljubavnom planu kod tebe, pitao sam gospodina Šešelja, na ljubavnom planu kod tebe imali nekih novina, da li se udaješ? Ne. Da li si raskinula sa onim momkom s kojim si dugo? Da, sa onim, ne. Ne? Ne. Znači i dalje, ni dalje ne vidiš kod očiju, okej? Okay? No dobro, život je neobična stvar. U redu... Nećeš verovati, ali danas sam bila pa ne vidim dobro. Ozbiljno. Gde si bila? Kod očnog lekara i da, nije strašno minus 0,5, ali očigledno je dovoljno da ne vidim dobro. Ok, malo ti se muti. Ok, sam ti ja bar sad malo sladak. Malo. Ekstra si. Ekstra, hvala, super, dobar je doktor. Kratko pitanje za tebe, ti moraš završiti rečenicu. Najviše me privlače muškarci koji? Koji ne znam, duhoviti, znaju šta hoće i eto. Na estradi najviše volim? Ništa. Ništa? Ništa i nikog. Kad bih mogla sve, ja bih prvo... Kad bih mogla sve, ja bih prvo... U drvo. Pa nije, ko kaže da ne mogu sve? Pa dobro. U redu. Šabac je grad koji? Jesi, stvarno. Poklonaš ti knjigu. Predivan. Za mene je seksi. Seksi. Pa ne jasno. Sad si me zateko. Ognjen Amidžić je. Hvala, Ognjen Amidžić je. To je bilo pitanje koje si mi napisali. Treba da dovršiš. Nije normalan. Ok, hvala ti. Ognjen Amidžić nije normalan. Hvala ti lepo, Sandra. Da li si... Ok, vreme je da pustimo taj dugo očekivani spot koji je Sandra izvela sa Oskarom. Spremila, nadam se da je vredno tvoje žrtve i tvoje muke. Yes. I stresa koji si doživela, pa da to vidimo i čujemo i onda naravno nastavljamo priču. Ajde, idemo u uključenje, stižu pitanja za vas mnogo, pa evo, još bar jedan krug do narednog EPP-a i polako idemo i ka tom kraju. Idemo, šarala varala, jel? Tako je. Okej. Okay. Crti Sandra je otišla da ispuni svoj zadatak, da uradi jedan seksi selfie u WC-u. Vidjet ćemo šta će biti kad donese. Nećemo valjda svi gledati to. Samo nas dvojica. Pa gdje svi to da gledaju? Nije u redu. Bolje nas dvojica to da vidimo. Tako da, dobro, idemo dalje i stiže mnogo pitanja, svašta ću i da postavim. Pozdravim vas Radašin sa Farbe, šalje poruku. Hvala Radašine. Ne znam kako ide ta džuska, je li to okej, da si se zagreo. Vaš sin hoće da uđe u politiku? Ili je već ušao? Pa ja imam 4 sina, dvojica su već ušla, a ova dvojica mlađi se tek spremaju. Pa šta, svi će da uđu? Pa li ste im rekli možda nemojte? Pa ko braća Dalko. Svi moraju. I svi će biti ista stranka, pretpostavljam. Nisam 100% siguran. Ozbiljno. Pa voleo bi pre da umrem nego da vidim da nisu isto. Nego da se podijela. Da. Pa da, dobro, ali okej. Okay. Dobro, politika je čudo. Evo gledamo neke fotografije, naravno. Ali niste im rekli možda u fazonu? Ovo su moji unuci, Vojislav i Ljubomir i najstariji sin Nikola. Ovo su moja deca dok su bila mala, Nikola, Aleksandar i Mihajlo. Aha. Dobro, tu gledamo te fotografije. Pa imate uopšte vremena s njima da... Pa, se družite da... Malo. Malo, jel da? Pa vam nedostaje to? Pa nedostaje mi, ali... Mm-hmm. Da. Šta da se radi? Dobro, pa jeste rekli možda sebe, okej, okay, ajde još ovo da uradim i onda ću malo da se smirim. Ne, da... nema smirivanja. Ne? Nema. Smirujem se samo u porodičnoj grobnici. To je to, do tad. Ali ni to nije sigurno. Ko zna koga ću i onda posećivati. Dobro, i to je tačno. Naša ekipa se pozabavila nekim stvarima. Evo, iako ste spominjali Tomu Nikolića malo pre, mi imamo ovde jedan dokaz, jedan snimak da je bilo trenutak kada ste ga i hvalili. Ja mislim da je to baš kod kolege Milomira Marića o emisiji Ćirilica. Pa ću zamoliti režiju da to pusti. Režija.
Aha, još malo da pričam, pokazujem ovako, da. Dok premotaju, dok premotaju. Dobro, Sandra, upadaj, jesi obavila? Da. A gdje je telefon? Evo, sad će doneti. Sve sam pripremila. Mnogo mi je ovo nešto brzo, da bi bilo baš seksi. Sad sam se setila da nismo uspeli sa tim da se slikamo. Dobro, ali videće da je sad, mislim, da je iste prizura. Sad je bila priča to. Sve čekaj, isto, čekaj. Stvarno. Evo, telefon i stiže. I evo, izadihala sam se, eto. Čekaj, evo ja ću da to četim. A ja ne varam, stvarno, ne lažem. Koga ne varaš, dečka ili generalno u životu? Generalno u životu. Dobro, sad ćemo to da vidimo. Čekaj, jao, vidi, molim te. Stani, ja ću sad prići ovde, pokažem kameru i pokažem da je nešto sam kliknuo. Pa i ovde ima ne... Šifra 1808. Pa nisam rekao broj, nego šifru. Čekaj, gde je? Evo da pokažem ovde damama. Opa! A? Vidi, dečko, evo, Dea baci pogled, to je to. A? Ne sam sve da otkrije. Hvala ti, Sandra. O, vidiš. Odlično. Vidiš, odlično, okej. Okay. Nisam ni sumnjala. Aha. Evo Lančić, ako se vidi. Ne, sve se vidi. To si, ne znam šta ti je ovo naranđasto na levoj strani tela. To imaš ispod haljine, je li tako? Da. Okej, okay, to je to. U redu, redu. Bilo mi je bitno da pokažem. Hvala ti, Sandra. Dobar si drug, dobar si igrač. Pokazat ćeš posle. Pa izgubila sam tako da... Okej. Okay. Ne bi bilo okej okay da je trebalo ja da uradim isto. Da, ne. Ali ovo je mnogo bolje. Okej, okay, ja mislim da je spremno da pustimo prilog. Ajde. Koliko ste vi čekali da uopšte izađete pred sud? Pa skoro 5 godina. Zašto? Zato što sam poludeo. Kad je trebalo da krene suđenje 15 dana ranije, ja sam počeo štrajk glađu. I postavio nekih 6 uslova. Najvažniji je uslov bio da igram remi, preferans, tablić, pa da imam slanin ispod kreveta, pa da mi se svi dokumenti dostavljaju na hrvatskom jeziku i na papiru i tako dalje. I iz početka nisu me shvatali ozbiljno. Imali su iskustva nekih drugih haških robijaša koji su pokušavali štrajk glađu pa nisu uspeli. Koliko ste štrajkovali glađu? Skoro 200 godina. I oni su mi u petak 28. dana štrajka glađu dali napolitanku i ja sam pobedio. A je vas bio sramota da govorite one ogavnosti za svog kuma? Nije tačno. Kako nije tačno? Najviše volim princa Tomislava Nikolića. Ja ga i danas cenim i poštujem kao jednog vrhunskog srpskog književnika i vrhunskog srpskog intelektualca uopšte. Ređao sam ga i majku psovo i nema šta nisam govorio. Ali ga sada ipak poštujem zbog onog što je učinio, baš se delimično iskupio za svoj izdaj. Ovo je bila... Međutim... Ovo je bila poslednja ćirilica. Evo vi... Ovo je vrlo duhovito napravljeno. I majstorski. Hvala. Međutim... Ja postavim bar tehnički deo, okej. Ovde ima jedna veoma ozbiljna nota. Ovo pokazuje šta je sve moguće uraditi u režiranju na televiziji. Na televiziji, da. Koliko je televizija opasna. Sve je, dakle, moguće. Da. Da li je sad istina sad sve ovo ovde? Da, ovo što smo mi pričali sad je bilo pravo ili ne. Kako će biti u reprizi, tek da vidimo. E, kad sam bio... Prvi put kad sam išao na ćirilicu. Nedelju dana smo se preganjali Milomir Marić i ja oko toga. On je tražio da se unapred snima emisija, ja sam tražio uživo da ide. I onda je rekao, ajde snima se, ide uživo u petak, valjda ujutru. Ili u subotu, pa tek za sledeću nedelju. Pošto je on opet rekao da ćemo krenuti u 9, pa u 8:15, pa mene zvao u 6:30 da dođem. Ja nisam hteo, rekao sam mora da bude kako smo se dogovorili. I dođem onda u tu subotu, ide uživo, traje oko 2 sata i sad u redovnom terminu ide repriza u ponedeljak. I bez obzira što je već ono išlo uživo, on je ipak isecao delove u onom
redovnom terminu kad je reprizirano. I mi to uzmemo u stanci, uzmemo ovaj original koji je išao uživo i ovo što je posle isecano i upored objavimo na internetu šta je sve isecano da se vidi. Čak i nije nešto naročito važno isecano. Pa možda je bilo problem vremena, tajminga. Izgleda ljudi koji rade na televiziji da jednostavno ne mogu bez toga. Da ne mogu, a da oni naknadno ne kreiraju nešto što je već kreirano. Da, dobro, moguće je samo da je bilo problem termina, tajminga i možda EPP-a da se uklopi u neko trajanje. Pa nije baš to bilo. Dobro, ja kažem možda, dobro. Ali dobro, posle mi je dao 3 sata i 20 minuta ono gostovanje, to je, ja mislim, bio rekord na svim televizijama. Do sada, do Farme i do pojavljivanja ovde. To su rekordi. Da, na Farmi sam bio 2 sata. Pa, i bilo je ranije emisija 2 sata. To su bile sve... Ali 3 sata i 20 minuta... To je u trajanju stvarno, da. Što se trajanje tiče, jeste. Evo, pošto ćemo polako, prelazimo kraju i uz ovaj poslednji blok, da vas pitam, Sandra, već mi traže tvoj selfie. Ođe, možeš ti da meni prebaciš to sa svog telefona na moj? Može. Ekstra, ja ga neću davati ovako. To smo se dogovorili. Tako je. Za kraj da vas pitam ovako, šta nas očekuje u 2016. godini i kakvi su vaše planovi? Pa ništa, radno, kao i u prošloj godini, i to je to, premijera nove pesme, novog spota, što ste videli. Ja nisam mogla da pogledam, ali dobro, znam sve kako je bilo i šta je bilo. Morala sam da napravim selfie, tako da, eto, to je to. Dobro, šibaš, naravno, kako si krenula. Da. Dobro, gospodine Šešelju, 2016. 2016. godine očekujem republičke parlamentarne, lokalne i pokrajinske izbore i pobedu srpskih radikala na svim nivoima na tim izborima. Dobro, da vas pitam, evo, pošto su stizala raz... Ne, dobro, nego to je najbolje. To je najbolje. Evo, stigla raz za pitanja, pa evo da to bude jedno politično... Da, a kad bi se desilo da ne pređete cenzus, slučajno, je li bi vas to obeshrabrilo ili... Ne, ja mislim da bi umro te noći. Već jedno mi se to desilo u Hagu i zaista sam teško preživeo. Dobro. Vama smešno to. Pa ne, mi se smete. Dobro. Ok, znači verujete uspeh, to je odlično. Ja se smijem zato što se radujem što sam ipak preživao. A vi se smijete što nisam umro. Ok. Evo, imamo još jedno telefonsko uključenje. Da to iskoristimo. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Ovde Tijana iz Vranja. Kako je Tijana? Kako je u Vranju? U Vranju je hladno, ali je okej. Jel su očišćeni putevi, niste zavejani? Pa onako i nisu baš. Evo, ako Ognjene, želim tebe da pozdravim. Želim da pozdravim gospodina Vojislava Šešelja. Dobro. I imam pitanje za Sandru Afriku i nju pozdravim ovim putem. Ajde. Da li ima nešto sa čime nije zadovoljna na svom telu? Aj sad! Nos. Nos? Da, ne sviđa mi se moj nos. Ti si došao u pogrešnu emisiju, devojčice. Pa bar ljudi vole kao me da dođu... A zamislite da vam je nos kao Amidžićev. Jel si svesna koliko si srećna? Da li si svesna? Pa kad te pogledam malo profil... Da, zato ja, realno... Stvarno bih mi bilo bedak ono kad vidim... Kao na Facebooku vaš profil kao stavite, kakav crni profil. A ne, tebi to stoji super. Pa, meni i drugačije ne može. Ja sam predlagao, ja jedno mogu dva mala od ovog da napravim ovako s 4 nozdave. Da budem simpatični, prčasti neki čovjek. Dobro, Sandra, šteta. Okej, nemoj da brineš ni oče. Pa ne znam čime da ne bude. Molim, zajednička slika. Aha. Šta? Šta, Srki, šta reci lepo, ajde neko mi viče, šta da radimo? A zajednički, da! Da, izvini. Pošto je emisija, hvala vam puno. Nadam se da ćemo se vidjeti u 2016. Gde će biti povode i prilike. Sandra, naravno, pratit ćemo i ovu tvoju katastrofu što si izabrala Oscara. A mi sad u ovoj sezoni ćemo se malo zezati. Pa, na primer, da se naša dva gosta generički pomešaju, kakav bi izašao lik? To je to, bravo, hvala! Hvala vam puno, puno sreće. Gde mi je Ambrelko? Ambrelko, dođi da podelimo poklone našim gostima.
Naravno, Kontiki ostaje da bude naš dragi sponsor i uvek će nekoga od vas lepo obradovati i poslati neku lepu destinaciju tokom čitave sezone. Ej, jel vidiš kuda ideš, druže? Jel treba pomoć? Sandra, pomozi dečku. E, hvala. Elektronske cigarete, hvala puno. Ja imam ovo moju... Elektronske cigarete? Da, da, da. Pa moramo da propušimo, znači. Pa, ili nekome dajte ko to voli. Pa, sad će biti zabranjeno pušenje svuda, pa ovo verovatno može. Da. Evo vidite, ja imam ovaj Magnum od... cigarete, naravno Kazina Favorit, Slot Klub Kazina Favorit, Delta City i naravno Tržni Centar. A ja sam već pomislio, idemo i nas dvoje u Beč na 4 dana. Pa možemo to, dobro, mislim da bi to da ne bi bilo problem. Idemo, naravno, na EPP, hvala vam i posle EPP-a ćemo se pozabaviti jednim događajem koji samo što nije stigao u naš grad i vidjet ćete fantastične snimke Evropskog prvenstva u waterpolu. Idemo na EPP, hvala puno!